Dakle, morate biti pametni. I prva stvar koju trebate da uradite kada želite s nekim da stupite u vezu jeste da ga ispitate sve, naravno, o njegovoj istoriji, naročito o seksualnoj istoriji i polnim bolestima, jel tako? I da li to znači da moramo da tražimo da uradi sve testove, jel tako, da bi bili intimni sa njima, jel tako, bez ikakvih posledica? Pa da i ne. Mislim, u suštini vi ako želite da s nekim imate intimne odnose, naravno da trebate da znate pre toga koliko je partnera imao, kakve su to veze bile, kakve su to osobe bile i naravno da se istestira na sve polno prenosive bolesti i zarazne bolesti i naravno čisto ovako da znate o njegovom zdravlju i tako dalje. Naravno ako planirate da gradite neku budućnost sa njim, postoji tu mnogo stvari, ali da, zapravo ovaj komentar je potpuno tačan, jer ne možete nikada znati, ne možete baš verovati samo na reč, već trebate da tražite osobe da se testira. Naročito ako ste devojke. Zašto? Zato što momci, i sad želite se zabavljati s nekim momkom, momci često prolaze asimptomatski u nekim zaraznim bolestima, naročito polno prenosivim bolestima. Šta to znači? To znači da oni lično sami neće imati nikakve simptome koje bi mogli tako lako da primete pa da znaju, možda mi nešto fali, idem ja da se testiram. Dok žene uglavnom imaju znatno jače simptome polno prenosivih bolesti i one ne mogu da prođu a da ni ne znaju da ih imaju, jer smeta im, narušava im kvalitet života. Stoga one se testiraju, stoga znaju da li imaju bolesti ili nemaju. Tako da žene, budite dosta oprezne kada je to u pitanju, jer muškarci prolaze asimptomatski. Nije možda ni on znao da ima, jer zaista je prošao asimptomatski bez nekih jačih simptoma. Tako da, bilo bi dobro, a ne morate baš biti ono freak, sada idete, jesi se ti testirao na ovo i ono. Ne morate baš tako napadni da budete. Možete imati jedan bolji pristup i samo kroz neku diskusiju i priču da ispitate sve o njegovoj prošlosti, njegovoj, njenoj i tako dalje. Budite mi zdravi, radite na sebi fizički, mentalno i duhovno. Lajkujte ovaj video ako sam se video, zapratite profil za još ovakvog sadržaja. Mi se vidimo u sledećem klipu. Ćao.